Dobro večer svima. Drago mi je da vas ima u velikom broju. Večeras je gost Tihana Tica i njena knjiga, predstavit ćemo večeras njenu knjigu Ustoličenje jarca, i to je prvi njen roman. Tihana je ovde gost, ali na neki način i domaćin, obzirom da će biti u glavnoj ulozi. A vas molim da je pozdravite sa jednim aplauzom. Tihana je pisala pesme, kratke priče i eseje od ranije. I evo, došla je do prvog romana. Sa jezičke strane, knjiga je perfektna. Čitajući, nisam primetio ni jednu grešku, niti kod izdavača štamparsku grešku. Ja moram da kažem da, obzirom da radim u biblioteci, da ima veliki broj danas izdavača, ali ima i dosta grešaka. Kažem, knjiga je jezički urađena savršeno. Ono što je meni bilo interesantno, a to je da roman nema recenziju. Pretpostavljam da je to zato što autorka time nije htela da neko drugi utiče na utisak i stav čitaoca. Odnosno, dala je tekst da čitaoci sami prosude i da imaju svoj stav. Roman, ja moram da kažem da, po mom mišljenju, roman traži svestrano obrazovanog čitaoca. I sad ne znam koliko vas ima u publici koji ste pročitali knjigu, ali moj savjet je da je pročitate dva puta. Da biste istražili o čemu je to Tika napisala, mislim da je zaista potrebno tu knjigu iščitavati. Ovde u književnosti imamo uplitanje mistike, mitologije, metafizike, simbolike, religije i filozofije. Zato je ovaj roman u strukturalnom smislu kompleksan. Ali ja večeras imam za goste, i tu su književni kritičari, Marija Bulatović, ona je doktorant na Filološkom fakultetu, i Marija Jovičić, novinar i pisac. Znači, roman ima mnogo različitih aspekata. A ja bih pitao Mariju Bulatović da li je u književnosti sve moguće i da li je sve dopušteno. Najpre hvala vam puno na najavi, hvala Tihani što nas je pozvala, i mene i koleginicu Mariju, i hvala svima što ste došli. Drago mi je da sam ovde večera sa vama. Pa upravo, mislim, hvala vam na ovoj najavi da sam književni kritičar. Ja se bavim zapravo kritikom neke tri godine, ali mislim da donekle pratim tu savremenu romanesknu bar produkciju. I mogu reći da meni Tihanin roman i Tihana kao autorka i kao pripovedač vrlo pozitivno iznenadila, upravo zato što se ona u prvi put, kao što ste rekli, uprobala u nekoj dužoj književnoj formi, a znamo da poezija i proza jesu dve različite kulture, dve različite biljke koje jedna raste na zemlji, druga negde ni na nebu ni na zemlji, je li tako? I upravo u tom smislu mislim da je poetski prostor i estetski prostor književnosti takav da u njemu zaista jeste onako vrlo aristotelovski rečeno sve moguće, odnosno verovatno i u jednom dobro konstituisanom estetskom prostoru, kakav mislim da jeste ovaj poetski univerzum koji nama Tihana nudi,
Naravno da je sve moguće. Ono što je takođe vrlo zanimljivo, to je da Tihana nas vrlo prisno poziva u taj estetski univerzum kada kaže ostavite svaku logiku vi koji ulazite tri tačke, što znači vi koji ulazite u ovaj svet koji ja vama nudim i pružam tek tako na dlanu. A to ostavljanje logike jeste donekle, sam ja o tome nekako razmišljala, ujedno i razbijanje tog fikcionaliteta, odnosno te iluzije fikcionaliteta, kada ona kaže svi likovi i svi događaji su istiniti. Mi naravno znamo kada ostavljamo svaku logiku po strani da oni nisu, ali upravo razbijanjem te iluzije fikcionaliteta gradi se jedna fina, nova mreža iluzornosti gde mi u takav svet koji je alogičan biramo da verujemo. I samim tim što biramo da verujemo u jednu vrstu alogičnosti, ona postaje konstitutivna za nas i konstitutivna za jednog čitaoca koji se zapravo upušta u takvo jedno putovanje i avanturu. Dobro, hvala sad. Šta ste pripremili za večeras? Ja ću malo možda sada da davim, ali najpre ne znam koliko je ljudi u publici pročitalo roman, ali u suštini vrlo onako simplifikovano usličenje Jarca ili podnaslovu Hell Faust uzima Goethejev tekst kao matricu, što smatram da je vrlo hrabro i vrlo ovako zanimljivo i neuobičajeno i čak donekle anahrono možda danas. I predočava nam priču o jednom beogradskom političaru koji se ukazuje kao đavo, kojem se zapravo ukazuje đavo, pardon, koji mu nudi pritom ustoličenje i ugodnu višedecenijsku vladavinu. Međutim, ovaj izabrani koji je faustovski željan znanja i moći, pristaje na takav ugovor sa đavolom koji mu zauzvrat traži šajlokovski, šekspirovski funtu mesa, i to onako vrlo duhovito i neočekivano, zapravo gogoljevski fantastično i rableovski groteskno, on mu traži zadnjicu. Upravo u tom jednom duhu karnevalske kulture čiji se elementi itekako pojavljuju u romanu. Izabrani faustovski proživljava tokom romana ovo čemu je Branko govorio da se roman da bi valjalo roman pročitati dva puta, pritom ne mislim da je to iz razloga poznavanja interteksta, nego pre razumevanja tog jednog složenog filozofskog duha i tog metafizički pregnantnog sveta koji se manifestuju tim vrlo, vrlo teškim i zanimljivim dijalozima, gde su upravo ove epizode intonirane kako patinom te neke romantičarske fantastike, onog freudovskog Unheimliha, gde se u hramu posvećenom Bogu Plutonu zapravo na obroncima Zlatibora nakon ove tri decenije vladavine ovom političaru zaista oduzima taj deo tela za koji on mislio da može da živi bez toga, ali zapravo vidi koliko nije ceo. I na kraju pripovedač prikazuje političara i ovog dakle ideologa kojem je vreme isteklo u beogradskoj ludnici u kojoj lekari mogu konstatovati samo halucinacije i otuda schizofreniju, što je takođe jedna onako fino pocrtana satirična nota. Meni je roman Ustoličenje Jarca bio zanimljiv bar po tri aspekta. Taj prvi aspekt jeste žanrovski aspekt, jer mislim da predstavlja vrlo jednu neuobičajenu multižanrovsku, kao što rekoh, možda u nekom kontekstu i anahronu matricu. Zatim u pogledu tog naratološko-stilističkog aspekta, ovog jezičkog koji je Branko spomenuo, u pogledu osobina pripovedača, izgradnje likova i ovog specifičnog izraza. I na kraju sadržinskog. I to čini mi se bar meni po pitanju odnosa tema lokalnog i univerzalnog.
Dakle, junake koje karakteriše, dakle, junake koji su najčešće, dakle, neimenovani i koji nose neka karikirane odrednice, odlikuje jedna izrazita otmenost. Meni je to bilo prilično onako zanimljivo. Otmenost u ophođenju, otmenost u izrazu, ali pritom i ta jedna vrlo humoreskna pozadina svega. Ono što je čitalački bilo meni najuočljivije u ostoličenju Jarca jeste to preobilje, to spomenuto preobilje i ta gusta isprepletanost intertekstualnih okosnica. Tako da, recimo, pored aluzije na božanstvenu komediju, na Šekspirovog Šajloka i taj materijalni svet, groteskne taverne, Goetheov Faust svakako predstavlja ključni hipotekst na osnovu kojeg se roman piše. Ali roman nosi i pored toga, iako je taj hipotekst ključan, nosi jednu izvesnu težinu ruskih klasika. Pre svega, snažan uticaj Dostojevskog, snažan uticaj Gogolja, Bulgakova i tako dalje. Pored toga, tu su i upleteni razni filozofi, recimo Hegel, koji je prilično tu prisutan, njegove teze o apsolutnom duhu, o toku istorije, o smrti umetnosti i tako dalje. Ali ono što je meni bilo onako baš fino, pripovedački predočeno, to su Kafka i Nabokov, koji stoje u jednom vrlo onako povlašćenom i donekle paradigmatičnom odnosu, upravo u ovom pogledu pokušaja ispunjavanja jedne duhovne praznine koja se nalazi u čoveku kroz tu metaforičku, estetizovanu, lepidopterološku sliku preobražaja od ove Kafkine bube do Nabokovljevog leptira. I upravo do ispunjavanja te duhovne praznine, do sticanja mogućnosti uvida u onu čuvenu Nabokovljevu frazu prozirnost stvari, odnosno stvarnosti. Ja bih pročitala ovde jedan onako meni divan pasaž koji donekle može da odslika i da vas privuče u ovaj filozofski svet. Leptira usmrćuje ogledalo. On ne može da se nosi sa snagom onoga što nadire sa druge strane, iako mu jednim svojim delom pripada. Dvojna priroda koja ne ume da se definiše i koja će vaskrsnuti upravo zbog svog mešanog porekla, zato što nije buba, jer se uzdigla i ponovo rodila sebe iz larve. Odbacila lagodnost bube i preuzela odgovornost dostojnu svojih krila. Kafka, oslobođen sadržaja, i Nabokov drugačijih obsesija. Mit i istorija. Čovek bez sadržaja srešće čoveka bez duše, jer oni su jedno i celo. Lice i naličje. Obojica će vaskrsnuti menjajući mesta, ali ne zato što su blaženi, već zato što ne mogu umreti. Kroz ovu predočenu poetsku sliku, gde mi vidimo da je Tihana najpre pesnikinja, tek onda pripovedačica, vidi se kako ta primetna sprega osnovnog teksta sa mitološkim predloškom, koja čini jednu konstantu zapravo kroz čitavog narativa, upravo i ova poetska intendiranost samog pripovedača. Međutim, ne samo da je uočljiv ovaj mitološki predložak, već mislim da je Branko nešto već tu nagovestio, to je da roman i sam uspostavlja i gradi, meni se bar čini, jedan vlastiti nezavisni mitski svet sa elementima astrologije, kao jedne primitivne ili prapsihologije, i to najpre pomenom mističnog sunca, Plutona, gospodara smrti, ništavila i podzemnog života, kojem se upravo posvećuje i ovaj hram Plutoanu, što je jedna divna, divno zamišljena heterotopija,
kakva je uostalom i ova ludnica na koju mi zatičemo na samom kraju romana, koja stoji paralelno kao pandam ovom Plutoanumu. I upravo ta ludnica kao jedan svet alternativne stvarnosti postaje par excellence slikovita predstava groteske kao ključne stilske figure koja nosi celu konstrukciju ovog narativa. Tako da ona postaje i donekle ključna figura pripovedanja u ovom romanu. Takođe, da ne bih dužila previše, jer pretpostavljam da bi bilo interesantno i da se prodiskutuje i da se nešto priupita, jer je stvarno divno imati autora ispred sebe i donekle ne samo zaviriti u to što nam on nudi, nego ga i pitati na licu mesta. A mislim da je Tihana vrlo onako i duhovito i šarmantno to kaže u samom svom romanu, da možete pitati junake, da možete pitati pripovedača, šta god. Samo bih se još osvrnula i mislim da bi to bilo onako lepo za završetak mog izlaganja večeras. To je ovaj odnos univerzalnog i lokalnog u romanu Ustoličenje jarca. Mislim da se taj odnos manifestuje na više nivoa, odnosno na samom tom prvom planu, osnovnom, to je plan karakterizacije i predstavljanja junaka, odnosno upravo u ovom odnosu opšteg i pojedinačnog koji se imenuje, koji se odlikuje ovim postupkom neimenovanja likova, pa vi imate likove student, profesor, izabrani i tako dalje, mladić u izgledelim farmerkama i tako dalje, koji zapravo postaju, što je opet jedan geteovski princip, ali koji postaju svojevrsni simboli u tom narativu. Nadalje, mislim da se ovaj odnos univerzalnog i lokalnog može razmatrati i u pogledu događajnosti, gde se kristališe taj odnos ove delatne individualnosti u kontekstu nekog opšteg plana, onog kolektivnog, istorijskog u pogledu, dakle, same te lokalnosti u vidu topografije i univerzalnosti u pogledu slobode delanja i biranja, jel tako, da delamo i krunskih čovekovih težnji da savlada ili ne savlada brojne barijere. Otuda, recimo, taj beogradski Faust na obroncima Zlatibora jeste jedna humoreskna slika koja govori upravo o toj juxtapoziciji univerzalnog, tog geteovskog, tog svetskog, s jedne strane i ovog lokalnog i svakodnevnog s druge strane. I na kraju, taj plan odnosa kretnje tog univerzalnog duha koji stoji nad svim, jel tako, koji je nekako izvan svetski, a opet u svetu, i ovih fenomenalnih, u smislu mentalnih i perceptivnih svojstava ljudskog uma, upravo u odnosu te dve strane razmatraju se pitanja i prekoračivosti i razmrsivosti određenih antinomija u koje mi nužno zapadamo svakodnevno. Tako da izjava od jednog od junaka, to je ovaj uvaženi profesor, koji kaže da se svako rađa kao Faust, da sve obuhvati, sve iskusi, sve izrazi, i onda onaj mali komunista koji dodaje sve i prokune, odnosno da ima i slobodu da sve i odbaci, jeste jedna adekvatna slika koja opisuje lepo tu, čini mi se, glavnu crvenu nit romana i postaje nekakvo njegovo neproglašeno geslo. Što je, čini mi se, divan odnos tog univerzalnog i lokalnog u smislu da se taj faustovski mit o nekakvom nadčoveku koji sve zna, koji želi sve da zna, koji želi sve da obuhvati i sve da izrazi, približava i samom jednom običnom pojedincu, običnom čoveku, gde zapravo sve te mogućnosti, svo to njegovo delanje u punom pozitivitetu leži u njemu samom, njegovim samim rođenjem. Tako da, mislim da pored ovog očitog, snažnog uticaja pročitane literature, koja je vrlo eruditno spakovana u poetski izraz,
Tihana pokazuje jednu baš visoko kontemplativnu moć. Pošto ja znam da je ovaj roman pisan nekoliko godina pre, da je on tako stajao u fioci neko vreme, tako da u stvari pokazuje jednu sposobnost da, ako smem tako da kažem, faustovski obuhvati izraz za svoje duhovno iskustvo. Jer mislim da je to o čemu ovaj roman priča, to je jedno duhovno iskustvo koje je jako teško da se prepriča, koje je jako teško da se izrazi, koje je jako teško da se razume. U tom pogledu mislim da ustoličenje Jarca vrlo ovako filozofski elektrizira i da upravo u ovom svom gustom vezu, sitnom vezu, nudi, bar se meni tako učinilo, klice nekih potencijalnih novih priča, novih tekstova, novih romana, koje, eto, nadam se da ćemo čitati i o njima pričati ovde. Tako da, hvala vam. Hvala, Marija. Ovo je bilo izlaganje kao na fakultetu, na ispitu, da kažem. Ja sam položila bar. Opet Marija, Marija Jovičić. Vi ste... Pisac, novinar. Da. Ovako, ja bih onda za promenu rekla kako sam ja doživjela ovaj roman i zbog čega ljudi koji ga još nisu čitali treba da ga pročitaju, čemu će najverovatnije stvarno uživati. Eto, ono što je meni bilo jako interesantno kada sam završila roman, to je bio neki osjećaj, da kažem, magičnog realizma, to je kada se zatvore korice. Kada sam čitala o Beogradu i šetala ulicama Beograda, na neki način ostala sam u svetu romana i to je ono što je jako lepo kod Tihane, što je ona zapravo uspela da prikaže Beograd onakav kakav mi nosimo u srcima, u duši, onakav kakav jeste, izmešan, da kažemo, uprljan realnošću i nekom sadašnjicom koja nije baš idealna, tako je i prikazala i junake, koji možemo reći da su na neki način i anti-junaci, ali i sve je to prožeto nekom vrstom topline koja se vidi na kraju romana. Jer nije ovde samo reč o njenoj velikoj erudiciji, o književnom znanju, ne radi se samo o poznavanju istorije, politike, mitologije, svega toga što se vidi i što se osjeća, nego jedna toplina i ljubav koja postoji, čak jedna vrsta razumevanja i za ljude za koje je jako teško naći razumevanja. A to je pred sam kraj romana se u stvari govori uopšte o nedostatku ljubavi i o jednom traganju za sobom, o traganju za svojim istinama, za nekim lepim saznanjima koje nas često mogu odvesti u stramputicu. Jako je lepo što se nekako kod autora vidi razumevanje i za takve ljude koje na kraju krajeva odabrao i za veliki broj svojih likova. Isto tako, ono što je meni bilo interesantno, s obzirom da je prvi roman u pitanju i spomenula sam uopšte tu širinu sveta romana od mistike, od poznavanja astrologije, od književnosti, od njenih lucidnih misli, koje su stvarno neverovatne, opisi romana. Opisi romana su nešto što ja u principu volim da preskočim i nekako mi se čini da samo popunjavaju prazno mesto na papiru, međutim, ona stvarno opisuje likove, situacije i atmosferu kao da ih slika. To je stvarno neverovatno, ponekad čovjek ima osjećaj kao da gleda film i ja se nadam i sigurna sam u stvari da će u narednim njenim književnim ostvarenjima to tek doći do izražaja. Tako da bih ja ovaj roman uporedila sa jednim malim zemljotresom pred erupciju vulkana, a taj vulkan su u stvari sva ostala dela koja će doći i koje ja želim očekam. Hvala na prilici što smo razgovarali o ovome i svaka čast. Dobro, hvala. Pre nego što pređemo na neka pitanja, bit će interesantnih pitanja, Tihana, da li vi imate nešto da... Imam, da kažem. Kažete. Prvo, hvala vam svima što ste ovde večeras. Ja nisam očekivala da će biti ovoliko ljudi, zaista ste me dirnuli, mnogo hvala što ste ovde. Hvala mojim dragim koleginicama na ovako divnim rečima. Jer, stvarno, ja ostala sam ja bez reči, posle svega ovoga. No, hvala, moje izlaganje neće biti ni upalo ovako, ni zanimljivo, ni stručno, ni kao kažem, tako upečatljivo. Ja sam na svoju promociju došla nespremna, ali to je normalno za jednog autora.
tako da će sve moje misli i sve ono što ću u mom sobstvenom delu govoriti biti zapravo spontano. Zato što ja posmatram na jedan potpuno drugačiji način. I meni je ovdje bilo zapravo jako zanimljivo da čujem dva drugačija čitanja mog romana, jer ga ja tako nisam doživjela. Što može sasvim normalno, jer ga ja znam sve njegove i mane, i jače strane, i tamo gdje mi je inspiracije nedostajalo. Pa sam je mjesecima, hajde treba napravim sljedeću rečenicu, pa kako ću, gdje ću, pa je to stajalo neko vrijeme tako zaglavljeno. Što se naravno nadam da svi vi koji budete čitali neće to primetiti, to što ja znam, i oni koji su već čitali nisu primetili. Ali ja posmatram kao jedno dete koje, pošto je moje, naravno savršeno, ali opet jeste, možda bude i razmaženo, i hiperaktivno, tako da ja ga vidim sa jedne potpuno drugačije strane. Motiv jeste Faust, to je jedan postmoderni Faust u Beogradu, zato što je Faust, bez obzira koliko godina prošla i dalje, junak našeg doba. To je jedna priča koja je nemačka, iz Volksbuha, dakle narodna priča, gde je prvobitni Faust bio jedan probisvet, naravno kažnjen na kraju, jer tako mora da bude, koga je lutkarsku predstavu Goethe posmatrao kao mali i koja mu je posle poslužila za jedan lik intelektualca, željnog znanja, željnog sve spozna, koji kada je vidio da čovječanstvo možda mu pomogne, rekao je ne, trenutku stani tako si lep, zato što pomože ljudima, jedan prosvećeni Faust. I on napravljen kod Goethe kao ličnost koja je vredna spasenja i zato biva spašena. Spasena, izvinjam se. Onda kod Mane imamo modernog Fausta, koji je sada doktor Faustus, koja je zapravo romansirana Nietzscheova biografija, gde se ugovor krvlju sklapa na malo drugačiji način, pošto spava sa prostitutkom, i eto to je taj ugovor sa đavolom. I posle toga dobija sifilis i ludi, ima taj rok od 24 godine, dok potpuno ne zaglibi u ludilo. I nekako je postmodernizam ostao bez svog Fausta. Pritom ja verujem duboko da mi danas više ne živimo u postmodernizmu i da ćemo možda za 50 godina imati termin za književnost koja danas nastaje, ali na ostatku tog imena ćemo danas isto nazvati postmodernizam i ovaj jedan postmoderni Faust u Beogradu, u svetu koji je ostao bezduhovljen i u kome više duša ne može se prodati jer nema. Duhovnost se sada zamenjuje ideologijama, zato i politika cveta. I ono je plodno tle za ideologije koje su ostale bez svog smisla. I jedan takvom svetu može se prodati nešto što je isključivo materijalno, a to je deo svog tela. Samim tim to može se postaviti pitanje i koliko je naše telo zaista naše, ako ja mogu da prodam, na primjer, svoju zadnjicu đavolu. Koliko onda ona zaista moja sada, ta zadnjica. Bez obzira što se ja njom služim opet kao svoj 24 godine. I glavni junak je materializacija đavolove ideje da ništa ne postoji. Težnja ničega nema za nebiće i ona je kao takav savršena praznina. On posjeduje tri emocije, to su bes, glad i nezainteresovanost. I upravo ova treća je zalog njegovog spasenja u tom jednom modernom, obezduhovljenom svijetu. Glavna, kao kažem, reč ili okusnica ovog romana jeste zanos. I to ne bilo koji zanos, nego der Rausch, ničevski termin iz rođenja tragedije. Zanos dionizijskog čovjeka koji je u jednom trenutku, kada je svet iz plišina, ugleda mehanizam po kome on funkcioniše i posle toga više nije moglo da ostane isti kao pre toga. Recimo, Hamlet je dionizijski čovjek. Junaci u romanu su daleko od dionizijskih ljudi, ali je živio u jednom dionizijskom svetu ispadnuta mišina u kome više ništa ne funkcioniše, mehanizam se vidi, granice između java i sna, stvarnosti i mašte, realnosti i nečega što možda postoji, možda ne postoji, se potpuno gubi i ta dva sveta se prepliću. Tako da ja sam zamislila ovaj roman zapravo da mogu da ga čitaju svi, tako da neko ko nema književno znanje, nije studirao književnost, opet može ga čitati kao neke sataniste koji lutaju po Beogradu i njihove dogodovštine i da mu bude simpatično i smiješno, a naravno u skladu sa svojim unutrašnjim bićem svaki čovjek u njemu može dođi do onih tkanja do kog stigne. Zavisno od njega samo, neko će to vidjeti kao što sam ja sad ovdje uvidjela, neke stvari na koje ja nisam razmišljala. Ali mi je drago da neko
i da je njegova imaginacija takođe proradila čitajući ovaj roman i da on došao nekih svojih privatnih slika. Dok recimo ja nisam imala na umu. I ja sam, dok sam pisala ovaj roman, zaista uživala u samom procesu pisanja, iako on nije bio lak i on je trajao 2,5 godine. S tim što prvih 11 strana stajalo, mislim, godinu dana započetih. I to tako, ne idu u fioci, čekalo je bolje dane, pa su neki delovi nastajali brže, neki kraće, neki su pisani mesecima. I to, kažem, nadam se ne primećuje. A neki su pisani brzo, čak se iznenadila koliko sam strana uspela da napišem za dan, jer sam proces pisanja ide jako sporo. Tako da nadam se da ćete vi uživati u njemu kada isteći neki sve utisak i neke svoje asocijacije koje će biti samo vaše, zato što ja nisam imala na umu. Dobro, sada možete da autor pitate. Pa ja bih imala jedno pitanje koje je ovako vrlo, mislim, tiče se filozofije kompozicije. Znači, prosto sam proces pisanja romana, to je, nedavno sam čitala knjigu, roman Dubravke Ugrešić Lisica, u kojem ona onako fino govori baš o tome šta su njoj okidači za pisanje, mislim, po znacima navoda, okidači za pisanje jedne priče. I onda kaže kako, eto, na nekom papiriću zapiše olovka, sto, knjiga, sveska, ljudi, tako, mislim, šta god joj padne na pamet, što je njoj smatra, što je njoj zapravo onako vrlo poetski pregnantno. Pa mene zanima, da li Tihana ti si imala nekakve te okidače, te ovaj, podsticaje, ovaj, i koji bi to bili pri pisanju ovog romana? Ne razlikuje se pisanje ovog romana toliko od drugog sve što pišem. Jedino što je kod prvenca bilo to vidi, zaista stigla sam do kraja. Ja to mogu. Mislim da dok nisam završila poslednju rečenicu nisam verovala da sam ja u stanju napišem roman do kraja. A ti okidači mi nastaju svakodnevno. Recimo, samo tako idem ulicom ili se vozim autobusom, imam već jednu misao rečenicu u glavi koju možda tek kasnije iskoristim. Ne za taj roman, možda za neku priču, nekad od te rečenice nastane pesma, ali ne za samo za svetle. I tu onda se vadi, naravno, pošto uvijek nosim note sa sobom pa se zapisuje. Ili nekom nešto ispriča. Ljudi su uvijek zanimljivi, oni su velika inspiracija. Susreti, neki razgovori. Da, jer upravo, izvini što te prekidam, ali upravo u romanu si rekla autorka nije imala izbora, jer jednom je čula ovu priču u kafani, je li tako? Ne mogu da se setim koji je prostor bio. Čula sam ovu priču, to su ispričali Šankerica i ne znam ko, i ona je morala da je zapiše. I onda mi je to bilo onako zanimljivo, apropo tih nekih i senzornih i misaonih i kakvih god podsticaja koje mi zapravo nužno doživljavamo u stvarnosti, a koji nas teraju da pišemo, pa povodom tog dugotrajnog i mukotrpnog procesa pisanja, zato mi je to bilo zanimljivo i uopšte jedne ovakve knjige koja je, prosto imaš utisak da moraš da boraviš baš u nekom imaginativnom međuprostoru da bi nastalo jedno ovako zanimljivo delo. Marija, pa imam jedno pitanje, pošto eto, igrom slučaja znam, ovo jeste prvi roman, ali nije jedini roman. Pa sam htela da ti pitam kako je osjećaj pisati prvi roman, a kako drugi? I da li možeš malo da nam nagovesti šta će biti u drugom romanu? Ne volim mnogo da otkrivam, ali prvi roman je sa te strane drugačije, to što, kažem, sve vreme sam imala nevericu da je zapravo mogu da napišem roman. Jer sve vreme, sve do života pokušavam da napišem, ali sam 16 godina krenula prvi roman da pišem, koji je naravno završio na ide na pola puta i nikad nije gledao kraj. Iako mi je sad jako zanimljivo da posmatram sebe sa te strane kako mi nije bila imaginacija, jer naravno književno delo nije uvek autobiografsko, naravno ne u događajnom smislu. Jesne, možda se emotivne, sa refleksivne strane, a u događajnom smislu nikada nije autobiografsko, ili bar ne u najvećem broju slučajeva.
tako da kad sam stigla do kraja nisam mogla, prvo ostala sam ja pod utiskom, jako dugo, i kad sam htjela da pišem nešto drugo i dalje su mi ovi junaci bili ispred očiju, oni su mi bili u glavi, šta bih još mogla o tom romanu napišem, čak sam jednu trenutku mislila da ću napisati i nastavak, možda usklađenje, povratak Jaca, možda jednog dana. Ja sam živela tu priču dok sam je pisala. I tako prošlo je dosta vremena dok, naravno, među vremena završila sam drugi roman, jer je ovaj roman čak od 3 godine da se objavi i da se pronađe izdavač. Tako da ima. I drugi je drugačiji od ovoga. Mislim da nema... mnogo je realističniji. Više na zemlji, nema mešanja dva sveta. Ali mislim da je negde... mislim da se mnogo brže čita nego ova jednostavnije. Meni je dok sam čitao bila impresivna uloga đavola. Mislim da ona zauzima značajno mesto u romanu. I to je jedna večita dilema, večito pitanje odnosa dobra i zla. Lično mislim da u svetu postoji neka ravnoteža između dobra i zla. Mada sam naišao na dosta ljudi koji smatraju da je danas zlo pobedilo, da je, kako da kažem, na vrhuncu. Dalje, nekada sam pročitao da u srednjem veku se đavo pojavljuje u obliku jarca. To sad na neki način povezujem sa vašim romanom. I vi ste dali đavolu jednu ulogu, mislim da ste rekli negde šta se može naučiti od đavola. Ali dobro, to smo nešto malo pregovorili. Ono što, ja bih se opet osvrnuo kao čitalac, Tihana nas uvlači u svet zagonetki i labirinta mistike. Zapravo ostavlja čitalcu da on iznađe pravi put. I tu ona kaže na jednom mestu, za sve što ne razume u vezi sa prikazanim dešavanjima, čitalac može upitati lično junake ove priče. Dakle, dosta je labirinata i zagonetnih stvari, ali ja sam obratio pažnju na pojmove mistično sunce, univerzalni duh, koje ja možda nisam baš, da kažem, nisam ih možda shvatio do kraja, ali hoću da vas pitam, da li se tu radi o univerzalnim vrednostima? Nešto što treba da bude na vrhu. Nešto što čovjek treba da dostigne. Mada vi kažete negde da se čovjek stalno menja, on se stalno preobražava. I nikako da njime ovlada dobro. Odnosno da postane krajnje dobro. Ovako, ću gledati na ovo pitanje, vezano za đavola i vezano za mistično sunce. Mistično sunce je zapravo termin iz predavanja Rudolfa Štajnera o antropozofiji. I ono, kod njega ono predstavlja Hristosa. Zapravo, vrhunac jeste svega dobrog i ono uopšte nije negativno konstituisano. Ali pošto je ovde sve dato s jednom vrstom ironije, zapravo ovo je šaljiva priča o tragediji naše svakodnevice, koja je samo duhovito obojena, i kod njega, naravno, i to mistično sunce i Hristos dati su kroz jednu mračnu prizmu. Iako je mistično sunce samo po sebi zapravo dobro, kao što je Divuk koji se pojavlja u romanu, demon koji ne mora nužno biti negativan, ali ovde dat se negativna konotacija. A jarac jeste simbol koji uglavnom važi za đavola i čime se prikazuje nečastivi. Ali ako verovati Beli Hamvašu, u svim kulturama u znaku jarca se rađa bogočovek koji je sve vrijeme i prisutan u romanu. Njega đavo i brani. I on truku đavo kaže da on cijeni Boga, ali on ne želi da njemu bude oprošteno. I ne može da razume zašto Bog toliko voli ljude kada su oni njega toliko puta izdali. I tek ljudski rod ima da se napati dok ne nauči da cijeni vasiljenske zakone. Tako da đavo u tom obezuhodnjenom svijetu onaj koji će stati u Božju stranu.
i dati do znanja da Boga i tekako ima i on je tu i da je Bog zapravo iznad đavola, iako njega đavo ne priznaje. Ali da bi čovek kao takav trebalo da bude svestan, može on da ne priznaje da se prikloni đavolu, ali mora da prizna da Bog postoji i da je tu. I da utiče njega to što čovek nije gospodar svoje sudbine, vidimo da on nije gospodar i nad svojim telom. Tako da on mora da prihvati tu svoju ulogu i da je on zapravo anti-junak svoje tragedije koju je sam stvorio. Dobro, hvala. Ja bih sada pitao publiku, možete slobodno pitati autorku sve što vas zanima u vezi romana ili naše goste. Ne znam zapravo koliko iz publike, koliko ste čitali, koliko da ste bili u prilici da pročitate roman. To je simbol za đavola, mislim, Vaše znanje me interesuje. Da li ste iz Svetog pisma, Svetih otaca, odakle ste dobili te informacije, tog simbola? Iz književnosti. Ali je biblijski i sveti oci nam o tome pišu. Sveti Nikolaj Velimirović je isto jarca predstavio kao đavola. Imate puno, zato htjela sam da znam koliko ste upoznati sa Biblijom, pošto imate puno uspoređenja. Nisam čitala knjigu, ali po vašem razgovoru baš biblijski. Jeste, imam citate iz Biblije iz Novog Zaveta i đavo se predstavlja sa jarećim nogama i rogovima. Sad zavisi sa kog sakrata gleda, tako da on jeste, ali jarac je sveta životinja. Jer to je isto u estetici, da nema mraka mi ne bismo znali da postoji svetlo. Isto tako da nema đavola mi ne bismo bili svesni da postoji Bog. Mislim, to je isto jedna poruka romana, da je zlo je tu, mislim, on je mnogo više, on je prisutniji u romanu, bar se primećuje lakše, ali ono tu bi pokazalo da ima i dobra i da je Bog čovjek i tekako sve vreme u senci. On zapravo Rasinov, skriveni Bog, koji deluje iz pozadine, iz potaje. Hvala. Hvala vam. Gospođa je htjela nešto da... Vi ste htjeli da... Mislim da nema potrebe, vidjet ću na kraju promocije. Htela sam da pitam, pominje gospođica ili gospođa Kapku, pominje tako neke autore, da li to znači da mi svi trebamo da budemo upoznati sa egzistencijalizmom, što pretpostavljam da jesmo ako smo došli ovde, ali evo sad pominje i antropozofiju i tako antropofilozofiju, izvinite, pa da li imate neke, to sam rekla, vidjet ćemo to na kraju knjizi. Da li imate neke fusnote ili pojmovnike ili na kraju knjige ili u toku čitanja? Ne, ja sam već rekla, ja mislim da ovaj roman... Ja sam došla, mnogo sam zakasnila. Ne, nema problema. Ja zaista mislim da ovaj roman može biti svako, da može čita svako. Kao i sa bilo kojim drugim knjigama, u zavisnosti od vašeg unutrašnjeg života, zavisi kako ćete njega doživeti, do čega ćete doći. Dostojevski može biti da svako, ja naravno ne mislim da sam Dostojevski, da se razumemo. Daleko sam od toga, to je autor koji se vraća samo jednom. Samo dajem jedan banalan primer. Postoji priča kao takva, koju svako može da prati, a isto tako zavisno od vašeg obrazovanja, pa nekih, kao kažem, preokupacije, interesovanja, zavisi do kojih ćete nivoa u ono da stignete. Ja sam upravo rekla da su ljudi primetili ono što ja uopšte nisam imala na umu, što mi je drago, tako da i verovatno ćete i vi, ako budete čitali, doći do nečega, možda nisam pomislila, imati neku drugačiju sliku od onoga što sam ja žela da prikažem. Pritom sam se ja, čime ova knjiga Ugledala svetlost dana, ja sam se odrekla to pravo da me ljudi razumeju nakako sam ja žela da oni mene razumeju. Jer naravno svako je drugačija ličnost i ja sam drugačija ličnost. Svakom autoru se nešto promakne što nije planirao. Knjiga živi svoj život. Ona je nezavisna od mene i ona živi u čitaocu. Tako da ne morate ni da znate ni Kamija, ni Kafku, ni Nabokova, ništa od toga. Ne možete čak ni poznati ni Bibliju. Vi možete da imate neki potpuno svoj doživljaj u celokupne knjige. Mogu ja samo nešto da dodam, ali će vam biti drago ako prepoznate Kamija, ako prepoznate Kafku, a to je upravo ono nekako interesno polje čitaoca gdje mi zapažemo stvari, identifikujemo se sa njima,
sa onim segmentima i onim fragmentima koji su nama bliski. I upravo mislim da je Tihana lepo objasnila da ne morate da poznate egzistencijalizam, ne morate da poznajete filozofe i umetnike koje je Tihana spomenula i tako dalje, ali prosto prepoznaćete nešto što je možda vama blisko, kao što sam ja prepoznala, kao što je Marija prepoznala, i to je u suštini jedna onako čar i avantura čitanja. A pritom dobro je kad vam pruža jedan onako prelivajući vrč svega i svačega da vi možete tu da tražite i da tumačite i da se previše ne opterećujete da li ćete prepoznati ovu intertekstualnu okosnicu ili onu, tako da to je to. I za ovih dodala da mislim da nije ni važno da li prepoznate ili ih ne prepoznate, priča je živi sama po sebi. Ona ima svoje zakonitosti, svoja pravila, sve tačke su povezane među sobom i one žive u svetu jednog romana, nezavisno od čitavog niza književnosti koji postoji pre njega i koji će možda, naravno, postojati posle njega. Ona je jedna celina u svemu tome koja može čitati nezavisno od tog niza ili u skladu sa njim, zavisno kako ko želi. Dobro, da li još? Tihana, ne mislim da ova knjiga pročitat će, ali me zanima da li su te možda neke konkretne ličnosti inspirisale za glavne likove koje su bilo iz tog života ili ovako iz javnosti možda? Jesu. Zapravo, samo je maleni komunista u potpunosti moja tvorevina. Svi drugi imaju svoje prototipove u javnosti, s tim što oni ne znam kako bi se i ti ljudi sada čitali roman prepoznali njima, jer su oni prošli jednu književnu obradu, oni su moj utisak o tim ljudima. Ili su samo neka njihova osobina, nešto što su rekli, sam mi inspirisalo da stvorim čitav lik po toj njihovoj rečenici, po toj njihovoj osobini, po samom liku, nekad nisu ni progovorili, osim sam ih videla jedan put u životu i na osnovu tog mog utiska o njima nastoje ceo lik. I to nije pravilo samo za ovaj roman, nego se apsolutno sve što sam napisala. Dobro, imate još pitanja, komentara, još neki utisak? Rekli ste malo pre da je vaše saznanje i znanje književno. Duhovno književno ili koje vrste književnosti? Duhovno ili ne? Da ćete malo pročitati. Molim? To ćete morati prečitati, da vas se spojite u utisak. Hvala vam. Dobro, sad ja sam imao jedno pitanje, a to je karakterizacija likova, ali mislim da je bilo o tome govora. Roman, koliko se meni čini, nema mnogo likova. Glavni junak izabrani, omaleni socijalista, profesor, student, šankerica, šminkerica i baba Smiljana. Ne znam sad, možda sam preskočio neki od tih likova. I to je ono što je možda meni malo nesno, sama karakterizacija tih likova. Mnogi od tih likova su mi nedokučili, nisam mogao da neke njihove osobine, svojstva, već samo nešto u naznaci. Tako su mi delovali, samo u naznaci, nisam mogao da, možda vi imate neko viđenje tih likova drugačije. Meni se čini da postoji jedna ambivalentnost kod tih likova. Ne znam koliko su nedokučive, koliko su zapravo mistični, koliko su neobični u tom pogledu. Evo, recimo, baba Smiljana, meni je ona bila zanimljiva, koja ima nekakvu dvojnu prirodu, koja je erotizovana žena, ali koja je tako, tako da čini mi se da se kroz roman ta ambivalentnost javlja, pa i u kontekstu ovoga što je Tihana govorila, pa je meni otvorilo apropo uopšte te figure Jarca, koja je takođe jedna dvojna priroda, pa ovo što sam ja čitala, ovaj citat,
dvojna priroda čoveka od te bube do leptira, tako da mislim da se može u tom ključu razmatrati. Pa evo recimo i kada govorimo o tom jarcu, postoji ona čuvena sintagma žrtveni jarac, koji je time što je žrtva i što se zakolje, on postaje svetinja. Ali bez tog nasilja on ne bi postao svetinja. Tako da imate tu neku transgresivnost u postupcima i u činovima i u samoj ovoj karakterizaciji i predstavljanju likova i likovima kao takvim. Tako da mislim da ih ne treba ni posmatrati, da naročito ne jednodimenzionalno, ali možda ta nedokučivost jeste u stvari ta otvorenost kako ovog sveta za različite interpretacije, to što je vama palo na pamet nekakve reference koje možda nisu nužno autorski intendirane, ali stoje. Tako da mislim da i ta nedokučivost može da bude ta jedna vrsta tog opaliziranja neodredivosti, otvorenosti za neka i dalja čitanja. Ali tu je autorka, može da me opovrgne, možda me greši. Ne, pa ja bih se potom složila s Marijom, zapravo to je bio i cilj nekima, da ne bi govorila o ciljevima knjige, zato što knjiga živi sama za sebe, bez obzira šta ja o njoj govorila, jer ona živi u svakom čitaocu i u njegovoj interpretaciji ovog dela. Ali, glavni li, čitav roman je pisan na po nekom principu asocijacija, prustovski. I od jedne do sledeće, da kada ostavi se miris kolača, da ga potiče na dom njegove bake, koja ga opet potiče na detinjstvo, kada je upoznao tu devojku za kojom traga u izgubljenom vremenu, tako i ovde. Od jedne do druge slike treba da se ne asocijacija samog romana, koliko se sam čitalac testira, dok on u sebi ide. I to stoji jedna rečenica u romanu, gde je život najveć mu u glavi, a ne onome što se zapravo dogodilo. Tako je i likovi i sama priča, oni žive u čitavcu, najvećim delom, a ne u tome da li su oni do kraja skicirani ili nisu. Da, u romanu ima dosta simbola, to smo govorili. Iako mi se dopalo ovo što je iznela Marija o simbolu leptira, jer on ima jako značajnu ulogu kao preobražaj, kao stalna dinamika i menjanje, i ono što možda karakteriše taj roman je u tom smislu da je leptir simbol slobode i simbol duše. Bar sam ja tako doživio, sad ne znam da li... Da, takođe simbol jedne efemernosti, jer nikada, jer znamo da leptiri ne žive dugo, i tako da sve to ima i svoju i mračnu stranu i pozitivnu. Ali je i simbol i vaskrsenja. Da. I to je zapravo i poenta da u jednom obezuknjenom svetu čovjek treba da pronađe iznova duhovnost i da vaskrsne. Jer on neće umreti, on na kraju završava u ludnici. To je njegovo spasenje kad izgubio, upravo to što je nezainteresovano, se spaso zapravo u toj ludnici, završiš i tamo, i nije. Zapravo ne znamo da li je ostao ili nije ostao, zanjica li je njegov halucinacija ili ne, ali je to zalog spasenja i da će on vaskrsnuti u ovom svetu. Isto tako kao leptir jeste kod Kineza simbol vaskrsenja. Eto, to je prisutno Boga čoveka, nije sve satansko. Dobro, da li imamo još pitanja, komentara? Ako ne, meni ostaje da se zahvalim Tihani Ptici, gostima i publici. Hvala na pažnju. Hvala ja, hvala što ste došli. Ako nigde ne žurite, hvala mi da ostanete da popričemo još malo, imamo i malo posluženje, pa da se družimo. Hvala vam, hvala.